recimo, kad je Natalija došla sa djetom svojom iz Atine u moju kuću, sa Verom, moja je bila kao sestra, pokojno mojom ženom. Tvoja žena je bila najbolja prijateljica Natalije. Jeste, jeste. I tako sam ja živjeti upoznan, sve to Stefan, ja bio zvezda, ja bio neko leto, sve je bilo, on došao do ovoga neko tamo, nije ga turistička agencija, niti u drenju metinka dao u Crnu Goru, svakako nije. Da bi ja bio sad neke konsekvence snosio, zato što sam otišao da izjavim saočnik njegove majice kad je poginuo. Pa čekajte, on je, bilo je kako užas, ja sam da sam peo, on je tu bio totalno baby face, on nisam ni primećivo ja njega. Ne znam ko je on, šta je on, nik mi interesuo. I ja znam da su neke devojčice da dam autogram. Ja kažem, konoba, daj mi olovku. On kaže, vi nemate olovku. Ako nemo, šta će mi olovku, leto, šta će, ne znam ti mi olovku. I on je poslao svoju ženu, da je bila Šveđanka, mislim da je bila Šveđanka, da li je Mihajlova majka, ne znam. Mihajlova majka. Da mi donese olovku, zlatnu olovku. Ja sam to olovku stavio. To je negdje bilo na internetu i moj advokat kad sam predavao papire za moj case, za koji je bio ovoliki, za papire moje, kad da ovo izbrišemo, rekao ne, zašto? Nema potrebe. Pa on je ovdje, mene to ne zanima. To je dio mog života. Šta je, sumnjivo da ti Arkan poklonio zlatnu olovku? Poklonio mi, što me to interesuje. I je, kad sam otišao u njegovu kuću prvi put, kada je se rastao s Natalijom, sa njegovom, koja je Natalija obukla svoju decu fino, pristojno. To je bilo poslije Arkanove smrti? Jeste. I odišli smo zajedno, moja pokojna Vera, Natalija i njena deca iz moje kuće, kod njih. To je prvi put da je Natalija ušla u kuću u koju je napustila. Koliko je ona velika. Kako je to izgledalo? To je izgledalo tako. Ispričaj. Ja znam da je moja mama izgubila dva sina, moje dva brata. I znam koliko je to tuga, teška, mnogo teško. I ja sam, njegove majice slavim, sjećam se njenih suza. Ja sam jedan od onih ljudi koji je uvek kao umjetnik bio prisutan u njihovim životima, ali potpuno čist, kristalno. Davno bi već neko nešto napisao i da sam gledao kako me nema od ovih dobročinitelja, da sam imao nešto prljao iza sebe. Ali me nije sramota da kažem, nisam ga poznao, da me uvažavao i poštovao, zvao me viteže. I nudio mi da mi pomogne u rešavanju kad sam bio predsjednik, da rešim taj problem sa prostaklukom koji se neko je imputirao u Beogradu, ovdje u sred Beograda, u našoj ulici. Ja kad sam ušao, znači se prišao sam njegove majice Slavke, poljubio, ne plakala. I tad se uvijek se to dešava kod nas, da neko u tim trenucima bude uz Cecu, neko uz Nataliju. Znate, to su naše neke balkanske priče, koje nisu ni potrebno tim trenucima. Natalija je bila otmena jako, kad je rekla, nemojte mi pričati ništa o tome. Od mene mu sve prosto. On je u ženu gledao. Eto, to samo može jedna prava Crnogorka, ona arhaična, kako je Natalija, jedna časna žena. Koja može to da kaže tada kada vidi oca njene dece mrtvog. Pa šta sad, ja kad sam došao u Podgoricu, ženio se, normalno da je to neko zoomirao i tako kadrirao, neke. I ja više volim da su me vidjeli nego da me nisu vidjeli. Ja se nisam krio, nema zbog čega da se krijem. Nisi treba Zorane to, znaš da smo te vidjeli na televiziji. Najbolje još nekog da pitam za kim ću da plaćem, kome ti zemi saočiti, za sinu. Oni vjerojatno nisu gubili nikog i ne znam kakva je to tuga. A ja jednostavno nisam bio racionalan u životu i neću da budem. Tek sad ne dam sebi za pravo da budem racionalan, da postanem jadan u očima časnih ljudi, dobrih ljudi. Ja želim tim ljudima da ličim, želim da budem neki minijaturni Tomas Davković do kraja života. Želim da budem neki fini dio Dragana Stojnića, dio ničega finog iz ovog grada u kom sam sve stekao, u kom sam naučio. Ono svoje vaspitanje sam prenio na mene kao čovjeka, ugradio ga duboko u sebi, ali uvijek spreman da kažem, Beograde, hvala ti kao dobrom roditelju. Pa da mi to odmah u Crnoj Gori spočitaju. Ja valjda se nafali toga Beograda. Uvijek ću se hvaliti time. Ali ja sam znao da kažem i dosta ružno nekim ljudima iz Beograda, kada je to bilo ružno, bio sam hrabar. Ali zato nikada nisam potreo svoj zavičaj. Uvijek sam znao ko sam, da sam ja rođen u Crnoj Gori. To duše želio mojih roditelja. A moja je želja da budem dobar i Crnogorac, i Beograđanin, i Portugalac, i Singapurac, i uopšte gdje god mogu da budem dobar, želim da budem dobar. A iz druženja s Arkanom šta pamtiš? Pa pamtim tu olovku, recimo. Tu olovku sjajno pamtim. I pamtim to kad sam ja... Imao sam neki problem s Minimaxom. Nešto, on je, Mića je bio dobrica jedna i... Tako ponekad je možda preterivo u toj šali, pa se neka povrijedio kao kolegu i sjećam se Slavko Perović, moj kolega, bio je predsjednik skupštine mog udruženja kog sam ja vodio 6,5 godina u 3 mandata i on je nešto rekao, ružno rekao,
se donose odluka, odluka. Ja nikad nisam donosio odluku u udruženju. Nikada. Ja sam bio toliko pametan, znam šta je to. Ja kažem, oni, za, što većina vi glasate, ja ću tamo to priklonicu uz vas. Zašto? Ne da mi je strah da je nešto ja odlučio, nego zašto bih ja odlučio, kad znam da to nije toliko mnogo važno, vidio sam. I donose odluka da se ne ide kod njega. Koji minimaks? Iz protesta što... Eto što je nešto on to uradio, toliko strašno, po meni ne tako strašno. Ništa nije toliko strašno da se ne bi kao sad. Ali dobro, tako je donao odluka Skupštine, šta ću, ja znam. Ja nisam nevaspitan i sadašnji političar da ne poštuje Skupštine. Odluka Skupštine za mene bila svetinja. I on kaže, i CC je pošla, sjećam se, kod Miće, u njegovu emisiju, CC koja je tada mogla stvarno da bude vrlo komotna u interpretiranju onoga što osjeća. Jer je baš bila onako zaštićen moćno. U to vrijeme, slažeš se. A ja vidiš, nisam imao strah od, ni od koga od njih. Nikakav strah nisam. Ali uopšte, nikakav. I on je, ono je tako, kad je Mićev onako da bi sebe malo kaže, pridao na važnosti, kaže šta će vaš predsjednik da kaže i, i vaše udruženje kada ste donali luku da dolazite kod mene. Ali je tako ono šalantno, ne misleći vjerojatno zlo. Tako nije to bilo važno. Kaže, ne znam ja, ja sam došla da promočem svoj CD. I me je to bilo kod toko me zavolio, gledao sam za moju nesreću. Ja uvijek sam svedok nečega što me proizvede nešto ružno u meni posle. Bio sam kući, leškario i gledam to. Ja kažem, za Boga, sećam se da sam u udruženju primio kao jednu mladu djevojku koja je i napravila karijeru i postala dobar pevač, to moramo da kažem. Ja volim da je slušam kako peva tim promuklim glasom njenim. Ali, šta je to nju natjeralo to da kaže, mjesto da kaže, ja bih rekao na jednom mjestu, pa nemojte me pitati o toga, o tome, ja sam se došla da je drugim poslom. Ali ona je bila možda malo bahata u tom trenutku, bila je, imala je da vas leđa. Malo ponizi sve druge. Pa malo da, ne, možda nije ni želela na to, verujem, nego tako ni razmišljala, a treba razmišljati malo o tome. I ja, konferencija, štamp, udruženje, ovi moji čuli jedva dočekali na nož, sve će pravi toga, ja kažem, ja sam tada rekao, treba da je sram gospođa Žnatović što tako govori o svom udruženju. I pokojni Darko Ašin me budi u 4 ujutru, njemu su u legatu gore, donosi novine rano. A on je na posebna priča u mom životu, kao mlađi brat. I on tako kaže, e, sad si ga završio, ugasio si ga sad, sad ti je kraj. Kažem, budemo, no šta ti je, o čemu pričaš? Vidi naslov kakav je u novinama, e, sad si potpisao sebi smrtnu kaznu. Ja kažem, zašto? Ja, Boga mi, da skratim priču, ovo nije emisija koja treba da bude dugometražni film, ja tako obrazim, ja pričam stalno, nikada završim. I ja kažem, malo sam izbjegavao sa sličan, upravo ti kažem iskreno dva mjeseca. I bilo sam se Rimom neko večer, Vranjanskoj, ne znam šta je bilo u Jugoslaviji, a taj dom držao kazinu. I dođe jedan dečko i kaže, gospodine Kaleziću, komandant vas zove da kafu. A kaže, ja nisam služio u vojsku, ja nemam komandante. Totalno u drugom filmu. Ja kaže, on, gospodin Žnatović vas zove kapetan. Ne znam kako ga je nazvao. Kako ga je rekao? Komandant, komandant, da. I ja odmah malo je bilo treskanje cipela, iskreno da kažem, jer možemo mi pričati sve šta hoćemo. Ja sam tad prvi put osjetio neprijatno se, kada se njegov ime spomene. Nikad do tada, nikad. Ali baš nikad. I ja normalno ću da odem. Meni ponosno dozvoljava da sad budem kukavica neka. Na kraju šta je to? Ne može mi lako da nađe ako me traži. Bar on tada mogu da me nađe, mislim. Svakoga u Srbiji je mogu da... Možemo mi da pričamo sve šta hoćemo. Ali neko ko se stide priča o tome. Ja mogu da im kažem, on je bio i poslanik u Skupštini. Pa neka gospoda razmisli o tome. Nisam mogao udruženja bilo u Skupštini. Prema tome, o tome ja ne želim da pričam. To nema, nije tabu tema za mene. I ja silazim u njih kružnim stepenicama, ako znaš kako izgledaju iz kod Jugoslavije, tako je bilo njegovo kazino, a ovdje su bili butici koje je CECA držala. I on me čeka napolje. Pa gdje će ti, viteže moj, nemate veli dugo? A ja ono, znaš, raskravih se i zagrlimo se, kaže, što tebe nema uopšte? Pa ja ti kažem pošteno, ja ne volim da lažem, ali nije mi bilo prijatno baš ono. Zašto ti nije bilo prijatno? Pa ti si potpuno u pravu. Ti si potpuno u pravu, ti kao predsjednik, ja... Pa ja te zato volim što se boriš za tu našu muziku. Ma nemoj te niš stavila da zvoliš, da ja ću... Da... Ma ja sam uz tebe za to. Ma treba sačuvat našu muziku, kakav je to na... I tako, i on ceci kaže, za tvog predsjednika najljepše odjelo, cipele, košulju. Ja to pričam zato što sam ceca, svakako će doći do nje, ako ona ne bude u misiju. A to je poštena priča, iskreno. Ja sam dobio njena poklon tada. I dan danas čuvam to odjelo.
njega hemijsko potrošilo. Nekad je svedok nekog trenutka. Ali ja nikada u životu neću o tom pričati da bih sebi pravio rejting. Nego da ne bi bio nekakva gnjida estadna. Da se stidim nečega što je istina. Sve što je istina ja ću da izgovorim u tvojoj emisiji sa zadovoljstvom. Ne bi li razbio tu taj strah mojih kolega da shvate da su umetnici svog naroda i treba da budu, da pričaju malo u ime tog naroda koji nema priliku da bude u tvojoj emisiji. Koji bi to isto nešto slično rekao. Znači, ovo je priča koju smo na svako pitanje, ja ću da, kako si upoznao da